Evo, tema je to da li smo se vratili u 90. da li smenjuju novine u sprezi sa, da li mediji u sprezi sa vlastima ili smenjuje ministar policije, kao što se sad vraća, pa je sad došlo i do teze da je Demokratska stranka između Ugričića, a zapravo došlo do te teze da je Ugričić simbol Đinđića i Dačića, koji je simbol Miloševića, izabrala Miloševića. Da su to prejake reči? Da to spada u te prejake reči da smo stigli za nedelju dana dotle? Da smo se vratili u 90. i da su demokrate smenom Ugričića zapravo se odrekli Đinđića i izabrali Miloševića? Znate šta, takve reči možda vama zvuče prejako, ali evo recimo, ajde da se vratimo još u neku dalju prošlost, pošto ja sam, možda ste vi mlađi i vi se ne sećate. Ali ja ne znam recimo kad su bili profesori koji su bili izbačeni, to je čuvena ona sedmorica koji 75. godine su bili izbačeni sa Filozofskog fakulteta. U ono vreme, to da neka vlada, znači u Svetkovu 75. godina zaseda i ovako telefonski uzme i izbriše 8 profesora fakulteta, pa to uopšte nije bilo moguće. Oni njih nisu mogli godinama da smene. I na kraju, prisali su im referati u Zagrebu i Ljubljani, sve su pokušavali. I na kraju nisu uspeli. I znate kako to završeno? Oni su doneli administrativnu meru da ih izbace sa fakulteta, znači posle svega toga, a onda, posle nekoliko godina, pošto im se ceo svet, i to je bila velika greška, sam to i napisala, ceo svet im se popeo na glavu. Mi smo 1000 peticija zbog njih potpisali. A da ne kaže koliko je peticija stizalo iz inostranstva. Više niko nije mogao, Josip Broz nije mogao da izdrži više pritisak od nekog Habermasa ili ne znam koga, zbog toga što su profesore Filozofskog fakulteta izbacili. A da li je mogao Tito da izbaci ovako Rankovića, da li je mogao da izbaci Đilasa? Pa kad je to moglo? Pa ja ne znam, ovo je gore nego ikad. Da za 24 sata, pazite, na nepostojeće, ja ne vjerujem da je bila ta sednica. Ma nije, oni ne drže sednice vlade, to je interesantno. Jer mi znamo ko je prisustvovao toj sednici. Čekajte. Olja, sve vreme imaju telefonske sednice vlade, oni nemaju sednicu vlade, nikad se ne okupe. Ko je bio prisutan, koji su se glasovi javljali, koje su to fantomske sednice? Za ko može da organizuje to, da se izjavi Dulić i Šutanovac isti? To je Demokratska stranka, to je lično predsjednik Tadić i to uzurpirajući vlast, to nije u njegovoj nadležnosti. Kakve veze on ima? On je uništio sve naše institucije, a vladu više nemamo godinama. Prema tome, ja mogu da uporedim ne samo sa Miloševićem, nego i sa mnogo ranijim periodom, da ja ne znam ni jedan takav slučaj da je neko smenjen sa nekog položaja državnog, nije službenik, nego je imenovan, jel? Na takav način. Možete se složiti sa ovim? Ne znam gde smo se vratili, u koje vreme. Ne znam, a sad... Gde sme da se složilo sa Marijanom Misićem? Možda i nije. Ne. Možda je, sad ne znam da li je mesto i vreme, baš je dalje tema za to, ali jer postoji neko pitanje neke lojalnosti. Jesu mi zaboravili što znači biti lojalan? Je to greška? Je to mana? Da budeš lojalan? Ako radiš negde, da budeš lojalan toj instituciji koju radiš. Ako si državni... Ako si... Pa ne možeš da budeš... Pa da. Pa nije njega izabrala Narodna biblioteka da bude upravnik Narodne biblioteke. Prvo da kaže nešto, zašto uopšte vlada određuje ko će to da bude? Pa mi smo protiv partijske države. To je već sve idiotski, to što ne, lojalnost, znači ti imaš, ti kao državni imenovani funkcioner imaš neko ko te je postavio na neko mesto. Ako ti se ne sviđa... Šta je on bio nelojalan? Pa jednostavno... Pa nelojalnost je u tome, ja mislim što je on podržao gospodina Nikolića. Ma nije podržao, zato što vi ošte ne znate, ja sam ga slušala u prošloj emisiji. Ne, on ga je podržao, ali mu je zamerio deo gde je on veliča Mila Đukanovića. Ma nije njega ošte podržao. Pa nije ga podržao uopšte. A što se onda pokajao posle toga? Pa to je drugo pitanje. Eto sad drugo pitanje. Pa zato što ja ne znam čoveka, ja ne znam ne znam ga lično, ali ja mislim, znam ga isto koji. Ali nemojte skačati, to nije podržao njege. I ovdje u ovoj emisiji prošle nedelje rekao šta je on podržao. Prema tome nije uopšte podržao nikoga, podržao je u stvari jedno opšte, apstraktno pravo da ne prihvata da mu vi, mediji i bilo ko unapred servira neku interpretaciju, nego hoće da prvo može sam da to pogleda. To je otprilike vrlo slično da bi objasnila u čemu je tu problem.
To je problem kao što su nastali protestanti i čitavo moderno društvo. Znači, katolička crkva nije dozvoljavala da ljudi čitaju Bibliju, nego su stizale same interpretacije, unapred date interpretacije Biblije. Cijela Luterova je potez bio u tome, da kaže imam prava da interpretiram i da čitam Bibliju. I od tuda kod nas mnogo ne razumeju zašto protestanti nemaju jednu crkvu, nego ima više. Imam prava metodski. Ne da mi kaže pres šta je u pitanju, nego imam prava na to da nešto interpretiram i to je pravo da slobodu mišljenja. Pa ja sam bila još u Dobrucinu, u sitim odborima sa vašim ocem. Da li smo mi stigli sada, Olja, u situaciju da posle tolikih godina i generacije da smo se borili za slobodu izražavanja, da će sad pres da nam diktira šta je sloboda izražavanja i da neko na nekoj fantomskoj telefonskoj sednici smenjuje ljude?